Niša, kaže, puno pozdrava za sve u studiju, posebno za Kaću od Sanje iz Niša. Kaći, želim sve najbolje, spot i pesma su divni, želim joj još ovakvih jakih emotivnih pesama. Zatim sledi pitanje, da li će učestvovati na Grand Festivalu, a njoj i Banetu želim da poslušaju savet Suzane Jovanović. Naravno. Preposledno iz emisije večerašnje, jel? Hvala Sanja, hvala i novom pitanju. Naravno, ja tebi želim sve najbolje. Da, Suzana Jovanović je stvarno bila toliko korektna i prosto me oduševila nekim svojim izjavama upućenim Banetu i meni, tako da je i sama emisija nekako bila dosta opuštenija zahvaljujući njoj. Što se tiče Grand Festivala, pretpostavljam da ću učestvovati, mada ja sad precizno i ne znam kad će biti Grand Festival. Da, ja mislim još uvek nije određen datum. Ne zna se još uvek, ali naravno da ću učestvovati, tražit ću neku dobru pesmu, definitivno. Odlično, eto Sanja, nadam se da si zadovoljna odgovorom, slobodno, eto, možeš se javiti i postaviti još koje pitanje Kaći. Pričali smo upravo o tome da nemaš vremena za putovanje. Koliko imaš vremena za sebe kada si ovde, s obzirom da verujem da si zauzeta i prezauzeta, ali pretpostavljam da ne radiš svaki dan, bar, jel, preko nedelje imaš dana da, kada odmaraš, da li i koliko imaš vremena za sebe? Imam dosta vremena za sebe zato što se trudim, ja prosto sebi moram da obezbedim to neko slobodno vreme, inače ne bi mogla ni da radim, ni da funkcionišem, niti eto da se družim sa prijateljima. I taj naš posao uglavnom mi radimo vikendom, ovako preko nedelje obavljamo neke emisije, razgovore sa novinarima i tako dalje, što apsolutno ne smatram nekom prevelikom, naravno jeste obaveza, ali nije nešto vas iscrpljuje do te neke granice da vi ne možete nađete vremena za sebe. Upravo tako. Hoćemo li ovde da napravimo pauzu da čujemo jednu Kaćinu pesmu, s obzirom da se ovo večer sredi oko tebe, jeli? Preslušat ćemo, evo, ljubav, upravo ljubav, a pričat ćemo posle i o ovom novom spotu. Da. Sve bih ti rekla, ljubim, de tuga te pekla, ne daj da nam ljudi kvare dan. Ljubav u inat nek živi, kad nam dođu dani sivi, naš je prozor uvek osunčan. Gde je voda najdublja, mi smo plivali, i kad su nas rušili, mi smo ustali. Ne bih preživela bez tebe ni dan, da sam oča kao bluzu srce opara. Kad ne bi došao, ja opišla bih svet, išla čak na sebe. Teško, ti me da zagrliš nežno, dok sam živa nećeš biti sam. Ljubav u inat nek živi, kad nam dođu dani sivi, naš je prozor uvek osunčan. Gde je voda najdublja, mi smo plivali, i kad su nas rušili, mi smo ustali. Ne bih preživela bez tebe ni dan, da sam oča kao bluzu srce opara.
Vet Plus Radio. VIP Špajz. Sati 21 minut, evo čuli smo i ovu prelepu pesmu za koju je snimljen i spot. Tako. Glavni glumci Katarina Živković i Branislav Janković. Mm-hmm. Da. A ljubavni par još uvek. Hvala Bogu. Jeste. Dobro. Da. To je pozitivno, definitivno. Reci nam nešto o tom spotu. Gde je sniman? Kada je sniman? Spot smo snimili jula meseca na Tenerife u Španiji. A posle kažeš nisi bila na odmoru. Pa, eto. Slagala sam samu sebe. Pa, znaš zašto to nisam doživljavala kao odmor? Zato što sam ja konstantno razmišljala o spotu. Kako će to biti? Da li će uspeti? Jel to ipak moj spot prvenac? Ja nikad nisam snimala spotove. Bane je naviko, Bane zna kako to ide. Ja sam imala toliku tremu kako će sve to da ispadne. Da li ću dobro da se pokažem? Da li ću znati da odglumim? Non stop sam razmišljala o tome. Tako da, eto, nisam taj odmor doživljavala kao pravi odmor. Dobro, a reci mi, da li je tu bila neka mala ekipa odabrana ili ko je radio sve na spotu? Ekipa je bila velika, ali opet, nažalost ili na sreću, nije moje da sudim, ja ne smem da kažem ko je radio spot, eto, znači želim da ispoštujem te ljude. Aha, dobro. Ali nema veze, najbitnije je da su oni to stvarno fenomenalno odradili, da sam ja prezadovoljna i da je konačno spot izašao. Jer više ja nisam mogla da dočekam. Da dočekaš šta? Da, spot? Da, kad će da vidiš izađe, kako da, izgleda kad će to, biti premijera. Ne to, mislim, znala sam ja kako izgleda spot, nego kako će ljudi da reaguju. Ne, ja rekao, nisi možda znala kako izgledaš na televiziji. U toj, mislim, igranoj formi. Pa dobro, i to što kažeš, upravo si. Da, to je prvi put da si glumila. Kako izgledam u očima drugih ljudi, to mi je bilo najbitnije. Znači, to je prvi put da si glumila, jako bitna stavka. Da, da, da. Dobro. A moram samo da ispričam jednu anegdotu, mislim, nije neka anegdota, ali nema veze. Ima ovaj deo u spotu kad sam ja na onoj planini i kada pevam. Međutim, iza mene bila provalija, ja nisam mogla totalno da se opustim zato što je vetar duvao i ja sam mogla da sam se malo opustila, bi pala dole i pupu, ne daj Bože, da ne lupetam previše. Ali stvarno nisam mogla da se opustim i oni su meni skrenuli pažnju, daj opuse koliko moje, čak sam skinula štikle, već sam obukla one japanke kako bi bila stabilnija koliko mogu, ali vi ne možete zamislite kakav je to vetar bio. Čak su oni poneli ono za specijalne efekte za vetrove, tamo to nam uopšte nije bilo potrebno jer je on bio toliko jak da nismo mogli da se održimo. A posle toga kad smo se vratili kući, bili smo crveni kao rakovi jer vi prosto i ne osjećate sunce koliko gori i peče, baš zbog tog vetra. Dobro, tako. Dobro, spot je gotov, spot je pušten premijerno juče, tako? Da. Juče nedelja bila, jel? Jeste. Juče premijerno pušten spot i mi smo ga objavili također kod nas na našem sajtu. Drago mi je. Pozitivni su komentari u samom startu odmah da znaš, bar po ovima koje sam... Drago mi je, sreća sam zbog toga jako. Ljudi vole definitivno sve što uradiš. A ti nećeš da im daš album? Pa zato, šta neću da dam? Album. Album, hoću ja, verujem, ja želim, već sam ti rekla iz sveg srca, bila bi najponosnija na sebe kad bi izdala album i rekla, eto, to je moj album prvenac, to su moje nove pesme. Ali stvarno, prosto estrada je takva, ne možete vi tako da se izborite, jer to je stvarno mač sa dve oštrice. Moram da idem, da igram na neku sigurnu kartu, dok, eto, možda će doći neka bolja vremena kad ću stvarno moći da izdam neki CD, ne neki, nego svoj album prvenaca, da znam zasigurno da će neka pesma proći. A reci mi, kad već spominjemo, par puta si spomenula estradu, kako se uopšte snalaziš u ovoj estradnoj gužvi, šumi, nazovimo je kako god? Snalazim se, znaš zašto? Zato što ja sebe, to sam rekla milion puta, ja sebe ne doživljam kao zvezdu, ja nisam zvezda, zvezde su na nebu, ja sam osoba koja radi taj posao koji radi. Znači, ja ovo radim zato što volim, radim zbog sebe, svoje porodice i najviše zbog svojih fanova i ljudi koji me podržavaju. Tako da ako vi gledate sebe, vaš život i vaš posao i ako ne obraćate pažnju na to šta drugi rade, koliko zarađuju, čime se bave, onda ste vi na konju i uopšte vas ne dotiču te neke priče ili ti čuveni zli jezici. Upravo tako. Šta radi on s ovim aparatom? Pa ništa, malo čisto da ove kovečimo. Znači, ja nameštam kosu malo stop da me... Ne brini, ovaj lepo izgledaš, tako da bit će to lepo fotografije. Ok, hvala ti. Ovo, reci mi, imaš li neki hobi? Da li postoji nešto što ti voliš da radiš ovako kada si hobby sama i kad, jeli, možeš da se opustiš, nema mikrofona, nema kamera, nema ljudi oko tebe? Imam ih dosta. Mm-hmm.
Mada ja sam nekad, nekad kažem za sebe da sam osobenjaka, stvarno volim nekad da se izolujem i čitam, volim da čitam. A u poslednje vreme sam počela strašno da gledam neke turske serije, ja sama ne znam šta mi je, ali sam postala opsednuta. Znaš kako, ovi preplovili su nam tržište sa time, tako jest, da ne može da se izbegne definitivno. Tačno tako. Mada najradije volim da popijem kafu sa prijateljima i da se družim sa mojim dragim ljudima, to mi je najdraže.